I dobro večer ljudi, dobrodošli u novog live stream. Vidimo neki. Samo ja i Vini mi spavamo. Sad ono sve spavamo. Ja mislim da nemamo dozvolu, mislim da se ovdje vadi. Mi smo već tu, brate, dve ulice. O, pozdrav, Uroše, deset, čovječe. Šta ima kraljinu? Ovo ima kao neki Lidl, evo ga, a ne, ovo je bezinski put. Ja rekao, ovo Linda je. Ti si uvijek prvi, znači. Numero 1. Ne znam gdje se polaže za auto, ja mislim da je ova ovdje kačica. Ovo je auto škola. Što da vidim samo kakav mu je trap. Inače. Da znam šta vozim, je to da voziš neki krš, ovo sad to ne testirao. Dobar. Pa ne, ozbiljno vidiš, samo sam ga malo tu ogrebao, ništa, to sprejemo, 300 kinte, sredit ću ga, nema problema. I ovaj... Prosit će to dobro na polovnu automobila, ajde. Nego mi da vidimo da li imamo dozvolu, ja to nisam baš sigurno da imam. Autorsko... Ništa, ja nemam para, brate, ovdje stanem poslije, moram bio nešto za kasu, brate. Drugi put. Evo je pare problem i u igrici i u stvarnom životu, svuda problem pare. Ovdje barem možda radiš neko mafiju, zaradiš. Čekaj, vidim kako se ovdje... Nije valjda, uspio sam da se zaposlim. A nisam ja od tih štekara, brate, što vole da grebu u države, ja sam pošten čovjek. Gdje beše ovdje zaposlim? Postavljač, pice. Evo idemo da nađemo neki posao.
samo legalom, ilegalom. Ne, ne, legalom. Eee bre, budala jedna, ne znaš da ovdje. Gle ovaj, pa gdje ćeš na crveno, budala? Samo noćne sahte da se. Šta ovdje nema parka? Neće baš da mi bitno auto, brate. Ne. Ajde, bre, jednom se živio. Ne, neću, neću. Da, malo. Ma gde je kakva kafana i ja ću. Neko isto... Nećemo tu radionicu. Sad baš gledam da li ima nekog ovdje u igrici. Zato je nikoga živa. Znači... Idemo vidimo što ima se radi. Nećeš bi čovjek. Jej, lakše nam. Inače ovo volim, ribarenje i u stvarnom svijetu, a sad u igrici ne bi baš kosovsko strave. Marihuane. Kruzač, majdi. Pilot, to bi mogao, ali ne bi dozvolio. Ne zaposlim, neću mi to ne zaposlim. Pa šta znam? Imaš ti neku ideju urošiti, šta da radim, brate? Ništa mi se ne radi. Treba mi neko kinti. Otvoriš je se vrat. Evo, jesam. A ti boga, šta je ovo? Nice. Pa gde je? Stao sam se zato za posao, evo ste. A misliš mesar, a? I šta radim kao mesar? Ajde vidim, nisam probao. Značajna je pozicija posla. Pošto nikad nisam bio mesar, moram vidjeti gdje se to ide. To kod Matijevića, verovatno. Jest, baš tu je Matijević. Prvo pa muško. Odmah najveća firma. Nem pojmo, neki se šunio tamo, ne znam. On je gol auto, ali bolje nego naš kar. Evo šta je kao bi ovaj lajk? Kako se čini? Ne buđe li sa vama? Da seckam. Alo prijatelju, gdje je ovdje levo brate? Ovo prijateljica neka. Pravi se važno. To je to, vrati. Pa za to radimo, da bi imali pare da nam ne budu skupo. A za tebe bit će preko veze, vrati. Samo da naši biti. Biće salami, ba to ko hoćeš. Dakle li mu samo pare ne pita? Uđe, neće li gripe? Da seće mi živati.
preskače po dve stepenice svaki čas mladečko. Radna odjeća, ajde. I šta sad? E, ja sam stisnuo E i dobio odjeću. Sad idem dole kao na najcrveni krug. Dobro je da se ono zrači me dobro. Morate biti u vozu. E, doma. Aha. Vozila su tamo preko puta, verovatno. Ne verujem da mu žao. E, jesam glup. Gde sad ja po vozila bi? E, Uroše, ti si mi uvalio ovo, sad pomaži. Ajde te vidimo, gdje da nađem ja kamion, vidiš. Šta nam traži? A, eno ga, ja sad se ga slušam. Et, ja sprz dečko, nema šta. I neko vozilo u krizu. Koji su, mora pomeri mašinu. Ajde vidimo šta sad, šta će sad izbiti. Pojeo si već ovu zimnicu prvo, a? Izazi za ovdje. Što sad opet? Dostavljač. I ovo je posao. Si vidio kako ga bacam u ritu? Što imam da kredam još? Nije pisalo sve o ugovoru, pravila, brate, za to. Dalje. Ne daj budale, bre, brate. Taman su se zaposli za radnje neki dinjer, ovaj oči da mu sreći tu. Jao, vidim zeleno, ne mogu da kažem posle da prolazi do kristalja. Ja vidim zeleno svetlo. Znači tu bi trebalo da skrenem. Sad samo pičem pravo. Pa bilo mi boli dok je bilo oficijala. Bilo redovno, ovo kod Matijevića broće nešto se... No, gora ste je dobro. Pisalo gospodin koji želi svoju suprugu nazad. Šta? Šta se stigao da se čitam? Ajde, ajde. Ajde, ne stara je kutu. Ovo, to će mi se pokvari mjesto za to. Nije vazda, nisam ne stivio da je to lepo. Postao bi rekao, e, super. I imamo sad za hasu, brate, nešto.
Kiseli krastavčić i... Može da to može. Samo li izvezemo ovu turu? Vladimir na pljesku, bro. Evo je ovdje otvjera ovaj na kraj svijeta ovdje. Sa ovdje. To su do sad pokvarili. Dobar ovaj kamion, on se drži to. Evo ovdje udaraš i u banderu, brati, svako ide s mišljom to. Vidiš kako ide posle kafane, preš. Vidiš? Da nije dobro da... Lutaš po kafanama. Aj, jel ti gdje? Vati će to Drašković. Evo, odde ono snopi, ja to što ja, odde, bravo, sve pa gile. Gdje se vrlo teraju? Neću da radi navigacija ovo u tunelu. Sam rekao. Neka si u tunelu kao. Znaš ono tu tunelu sam. Znaš ono ti klicu. To ti će na punu liniju, da. A dobro. To je dobro. Izgura su mi ovo. Kako mi se koristi mikrofona? Ne je to tako, ne je to ovdje, ništa nije. To je sve vodilo za svaku sliku. To zna da ovdje nije. Sebi nešto jedva kreći. Gdje se pokaši, skuto tek tako je bilo pogled. Uuu, dok se to. Samo što razvijem zvukom praktiku u kar.
Jel zna neko neke novosti sa muđenog servera, šta se dešava? Tam isto kao ovo već. Ste videli ko je prepica, a? Šta sad treba da istovarim? Jo, što mrzim ovako kad ovo padne ovaj debil. Pa jeste na crvenu, stao sam, ali neću da prihvatim. Nema da se stisne ništa da piše. Aj malo ću napred, pošto bi trebalo da bude tako. Sad bi trebalo je, ali... Ne znam što se dešava. Možda treba odnati. Ne ti se čini. Nema ništa od toga, ba to... Od moje plate bit će samo avans. Alo, bratunga, šta tera? Pizdematri.
Verovatno, brate, obuđu mu se kupus. Čekaj, ovako dostavljač, možda bi tu... Ajde, malo šta ima tu da se radi. Centar za zapošljavanje. Niko bi našao neku mašinu da se mogu brže kreće. Ovo, brate, ovaj trokine treba će mi koji dan. Ajde, pozdrav, brate. Stavi knjigu ispod, brate, jasno kada budeš sutra spreman. Ja sam prelistao celu knjigu, brate. Kako to je kreće. Evo moj trotinet jedva ide 130. Punim gasom. Treba sam neku bambaru da kreće.
ti? Alo, alo, jesi ti, jel ti prodaješ? Ti prodaješ? Ja kupujem. Šta? Daj, jedi mikrofon, nećem te. Se čujem sad? Ja se čujem? Ne mogu, brate, ne znam šta je ovo slučaj. Ja se čujem, ljudi? Se čujem, bro. Aj, da im dobi da. Dembera. Može, da mi dođe. Šta ima, druže, kako je? Ja se skoro zaspio sam, jel? Šta ti misliš, da li ukradem neku mašinu od ovih? Nam vupa ovdje. Može neko da mi kaže da se čujem ljudi. Dobre pare, pare su u pitanju. Ovako. Gospodine, pratite.
Brother, brother. Jeli druže, kako jučer to nije, kako nešto da radim, brate, trebaju mi pare. A? Kako do nekog posla, brate, ide? Nov sam. Slabo te čujem, kako, šta? Kako do nekog posla, brate, ili ima nešto da se radi? Zbog te farmera. Ti dobro daje. Kako da dođem do tamo? Nov sam, brate. Ja ti ga prodo, brale. Bije še daj. Neću, brate, ja. Ja idem u real life, idem da spavam. Če, pijel da se odvezem. Ajde vidimo se sutra, imam tvoj broj pa se čujemo. Ajde, čao. Tabo, te čujem, brate. Šta ti se sviđa boja, a? Ne sviđa se, moram jedin. Mekaničar ti je tamo. U radioni. Gdje? Je, u radioni. Halo, druže. Ne se čujemo, brate. Leli, hladno nolazi, brate. Je 200, možda i više. Zna neko neki posao koji se dobro plaća. Tio, što merc, lečet. Da, vozi. Aj, vozi, ci. Kao žeš. Aj, za. Stani. Daži. Stani. Pa di si skak da ga odiš? Daj. Sada je blamen. Aha, ajde. Radi, kako da dođem do farmera, brate? Vrat, vrat, samo da vrat. Šta je me ovo trokiranje? Ubit će me neko, joj. Može vožnje do farmera, brate. Alo, prisa si na polje. U, jesi opasan, je.
Je, brate. Pa gde ćeš, čovječ? Pomeri se. Beži. Dađi se. Dađi se. Koji su ti triper, bre? Se plaši. Šta radiš bre budalo? Alo! Ili si normalan bre?
y'all done smoked all of it up. This feel like one of them days. Fuck smoked me! I hear that. What's up, neighbor? Vediamo una volta, facciamo taxi.